Continue on A4 for 1 kilometer. Grazie, Svetta. Grazie. Posle godinu dana ponovo u Srbija šumama s našim drugarem Dekijem, Stara planina. Ja se nadam ove godine će biti prva prilika da i ja pucam srndaća, a vidjet ćemo. Malo smo okasnili, tako da duži uvod će dati Deki sutra ujutru, a sad idemo u lov, podelit ćemo se u dva fronta. Sa druge strane, to je naš drugar iz Svilajeva. Tako da, nadamo se najboljima sad. Samo pređe ili? Da, ne zadržava se nešto. Ako vidiš da ide lagano, ok. Ako vidiš, onda vidiš da ima. Da, mi ćemo vidjeti da ima tu jedan mlad i jedan stari solidni srndač. Što je ono mi na putu i ovoj projekt bio. Da mi napunimo burku za svaki slučaj. Thank you.
izgleda da je promašaj. 90 metara, končanica na njemu sve ide, ne znam. Šta je mogla biti greška, baš neverovatno. Evo ga dere se u šume i ugase. A da, Marko nije snimio promašaj. Pošto je gledao očima, ne u ekran, genij. To je 80-ak, ajde neke... 85. Jeste mere? 85. Koliko? Ja mogu da se hvalim da je puška. Tu signala nema nikom s telefon, jel? Možeš tamo na prozor, eventualno da staviš tu, taj lim je stavljen baš zbog toga. Može pa se možda ide, ima vataš. Malo. Može, visoki su, ali nije isti u telu. Nije isti sam daći. Ovo je... Garant nije isti, taj gornji i ovaj. Vidi se po ovo je mlađi, i mlađi Srnbeć garant po vratu, da. Vidiš po stavu. Jeste, viš, ovo ima zimsku dlaku još. I da, ona je... Ona ima letnju dlaku. Ona je... Ajde bre, pogledaj. Je... Nema vode kad uloviš jelena, ovo je... Majnka. Koliko je stradija? A ovo je matovija, baš matovija. I gledaj, obrati pažnju na tu granu, viš koliko je zanimljivo. Ovo je baš. Okej. Mator je pokušavao je da uđe u parenje, on ne može, već je mator. On je na masu, ja sam merio sve po nosu. Ovoga jutra gospodin Polić u akciji. Ja čekam da završimo lov da probamo karabin. Da. Čudne stvari se dešavaju. Nešto se dešava čudno. Legenda kaže. Ova puška, ako se završi, može da ide u penziju. Tako da pozdravljamo našeg drugara Sinišu. Thank you.
Još jednom tamo. Samo iza, ali ovo je dobar. Ono je tamo stvarno. Može. Bravo, majstore. Uvijek. Dobro je radili voda. Ali stvar
smo strpljivi, bili smo uporni. Dva smo propustili. Tri. Tri. Ona je bio, sekunde su palile. Bilo je prilike, ali nismo pucali. Što vi ste? Bilo je relativno mladi sam dajeć. A gdje je ovo nešto prestar? Nije ni ovo prestar. A kratka je glava. Ali je lijep. Pravatno. Pogledaj kako je ikričar, lijep i... Boš, trofej. Jel da? Bomba. Samo počeo je dlako da me jeviš. Kaže, došao je moment provere. Nema laži, nema prevare. Nešto se pomerilo. Možda ono kad sam bio pao. Ostalo je još 4 komada za večeras. Pa ćemo da vidimo. Stavi slobodno na meso. To je gotovo. A ovo se najbolje.
Izuzetno. Ipak smo ga dugo čekali. Dobro vest, puška je uspela. Da nije nam. Koliko? 72 metra. Čuo smo odah. Ha? Lep sam daću. Razumiri. Eto čudo je dvojilo. Idemo da vidimo. Dok se vidi. Tak, dobro. A da sam ga promašao 70 metara, baš bilo. Ne, ne. Preko vode, ono. Dobar je, krv je dobar, dobar znak. Metak malo tvrđi, je li tako? Malo puno tvrđi. Malo puno tvrđi. I, ali bome kod lisice. Nije bilo puno mrdanja. Čekaj, jel imamo krv? Evo krv ovdje. Evo dalje. Dobro. Evo ga, tu već pojačalo. Dobro. Evo još. Biće to dobro. Evo vamo drvetu. E, tu već on gubi svoju putanju. Putanju, to već dobar znak. To je već dobar. A, dobri kleti. O. Nisam zabaciti. Tu smo. Tu smo. Tu smo. I odličan pogodak. Vidite, izašao je on je točka se ti vidio. Odličan pogodak. Ja sam pucao iza plećki da bi izašao na ovu. Čestitam. Bravo. E. Svaka čast. Ovo će biti dobra slika sa lisom, mislim da ćemo, a? Bravo, bravo. Upornost i trofej je izvanredan. Trofej je baš lep. Izvanredan trofej. Poslednji minut. Da. Aj, imao sam neki osjećaj. Izvanredan trofej. Čestitam još jednom. Hvala. A, ovo. Sad možemo mirnije spavati. Tako je. Vole sa željom da bude ovakvih još lepših i još dugo godina neke sasrećom četvrta. Živ mi bio. Malo je trajalo duže nego što smo mislili. No, dobro je. Ali uspeli smo. A, što je meni posebno drago, omenuo Liju lisičica koja tamo leži. I to lepo mi je. Okay, to baš. A mislim da je lisac bio. Semi-wild.
Šta dobro je dada? Obećava, a? Sve direktora je. Ja sam vadio utrobe, pa ne moraju sve. Da. Jao. Vole, ja sam mislio da ti loviš, a ne da pecaš. Teška priča. Teško, hoćemo mi Lazarić jednu do... Ajmo, mogli bi. Ajde. Posle ovako uspešnog dana, da ne kažem, od samog vikenda. Jutra. Vikenda. Ček, Marko. A mali samo vrti. Dajmo. Ja ga pirkam. Evo vidi levice. Vide tri levice, pogledaj. Op. To te, živjeli. Svakako možemo reći da je lov na Staroj planini bio uspešan. Imali smo tri izlaska, hteli smo tri srdaća, jednu lisicu. Naš lovočuvar Deki se potrudio da to bude na jednom visokom nivou. A tu je ova mala štreka da pokaže kako bi to trebalo da izgleda. Ili bar mislimo da bi trebalo da izgleda. Pa do sledeće godine, gde se nadamo da će biti prostora da dođemo i u veći broj.